čudala se moja crna draga. Ako pogledate Instagram profil Ljubomira Peručice, pomislit ćete da se u njegovom ljubavnom životu baš ništa ne dešava. Ali ekskluziv uvek ima prave informacije. Peručica je sa pevačica i manekinki prešao na voditeljke. Samo najbliži iz njegovog okruženja su znali da je već godinu dana u vezi sa voditeljkom Katarinom Kolozeus. Pa ne zna se, ali nema veze. ne zna se, još uvijek. Pazi, i krijem i ne krijem, ali generalno nešto ne baziram svoju popularnost na tim stvarima, pa onda pokušavam da skrenem pažnju na neke druge stvari, na pesmu, na spot, na to ono što radim. Šta to voditeljka ima kad ga je osvojila i tako dugo zadržala kraj sebe? Pa, ima svašta. Pa, luckasti smo jedan i drugi, pozitivni, nasmejani, uvijek raspoloženi za druženje, za akciju. Volimo stvarno jako puno istih stvari i to nas je da pozdravlja. Nije to mene, što ovaj osmeh je magnet za žene. Ali ljubinom osmehu nije odolela. Pala je. Devojka ga sređuje kako njoj odgovara, pa je uticala na promenu frizure. I ona i par ljudi. Izgleda im se nije sviđala ona moja prethodna frizura, pa su svi isforsirali da promeni. Ja ne umem. Znači li to da će Ljuba uskoro igrati kolo na sobstvenoj svadbi? Kad budem zgazio, Alodi Kamen, ta ćete vjerojatno svi znati. Sa obožavateljkama nije lako. Verovatno mnogima nije drago što je Ljubino srce osvojeno. Uvijek ima i ona druga strana, ma šta me briga što ima. Da, čudne su žene, znaš. Nikad ne zna šta te čeka. Napolju je bilo hladno, pa se i Peručica smrzao. Malo. Pustili smo ga da ide kući devojci u zagrljaj, a njegovu novu pesmu čućemo za nekoliko dana. Bolje, bolje.